Dakle, na ulazu sela do sredine sela je neki kilometar pod asfaltom i 500 metara pod tamponom. Kao što smo i rekli u našem strateškom pristupu, asfalt do svakog sela, do ovde, do Rudinje, od Temske, je, mogu da kažem, u solidnom stanju, pritom što smo videli da treba nekoliko rupa da se popune i neko košenje možda tarupom. I naravno ova nova deonica, da se razumemo, ovo što radimo ovde pre svega jeste da unapredimo život ljudi koji žive ovde i koji dolaze ovaj vikendom. Nije samo svrha turizma. U ovom potezu smo uradili, kao što i sami znate, deonicu prema Toplom Dolu. Kao što je gradonačelnik rekao, planiramo tu i od Zavojskog jezera do Mrtvačkog mosta da uspostavimo most kojim ćemo da ići i taj put da bude zapravo centralni za transportnu komunikaciju. Sa druge strane, radili smo u ovom potezu i put do sela Ragodeš. Želim da kažem da ovaj posao ovde košta nekih 10 miliona dinara, širina puta je oko 3,2 metara i to se radi iz pojačanog održavanja. Naravno, nastavljamo punom parom da završimo ovu našu građevinsku sezonu i nadam se da će sve ići po planu. Pre svega, srećan sam zbog ovih ljudi ovde danas i idemo dalje.